Dobrodošli u jadni show! Moram se to da reći. Na? Jao, ej, Da. sneg kad padao, nisam ti ispričao šta se desilo. Šta? Slušaj. Jo, idem ja, brate, idem, slučajno mi se zadesi. Mrak bio, mrkvi mrak. Baš ono nevreme kad pada sneg, razbio se, znaš, posle tebe, ja pođem kući. I zanesem se i pređem iza zida tvrđave vam, odem, uđem u tvrđavu i odem iza zida. I izgubim se tamo, znači ne znaš, ja brzo šetam se i nađem jednog čoveka. Čovek imao kućicu tu, ko greje vatru, ja brzo ću se sakrijem kod njega, no ovdje imam počeo pada sneg ono večer. I kako pada sneg, tek u toku noći on izađe negdje, razumeš, i ode negdje u šumu. Vrati se ono vamo, a mrak, noć dugo trebala mnogo. Narniju! Nije! Odlazi, slušaj što se desilo, ja sam mislio da je Narnija prvo, ali nije, slušaj. I odlazi on tamo. Došao voz. Vraća se, nije, vraća se ovamo i to je okej, super, vrati se ono vamo, sve to cool. I brate, u jednom trenutku rekao, ajde ću ga pratim, ono opet ode u toku večer, noć trebala, godinama trebala noć to večer, i slušaj. I ja odem, pratim ga jedno večer, a ja ga vidim, on nosi bebu i ostavlja bebu na sred ladno, razumeš? I posle, kažem ti izlazi da sam, i onda posle toga dolaze neki likovi, imaju plave oči sve, i uzimaju bebu, znate, kad sam pobegao u zidu, onda sam se vratio u tvrđavu, divu me, ej. U pičku, Andrej, ja sam pobegao, znaš kakvi su me, belohodači sam ih nazvao bio. Znači, šou je bio, mate, jedno sam pobegao, ljudi, ej, zajebano bilo, mora sipne malo sok se povrati. Mislio sam da je Narnija, bio sam upređen da je Narnija. Nije Narnija. Okej, ljudi, 5 aktualne laži koje vam serviraju na televiziju i to je to. Pošto shvatili smo, znači da svaki dan na televizoru samo možete da vidite SNS, možete da vidite celu družinu. Bandu! Beogradsku bandu možete da vidite samo na ovo. Znači, to je beogradska banda. Možete da vidite samo to na televiziji, apsolutno ništa drugo, možete da vidite samo ono što oni pričaju da vi verujete i to vam je to. E sad, o čemu se radi ovako? Ajde, laž broj 5. Da trenutno na protestima ima 1000 čoveka maksimum i da izmišljaju kokoširinu ulice, evo ga ovaj, kako se zove degenerik? Stefanović. Da. Neša Slina. Znači, ako se bude promenila vlast, znači, ko zna šta će da im se desi? Ne daj Bože da im se zameni vlast. U kazamat treba, turski. Ne znam šta će da im, ne može se zamisliti šta će se dešava tim ljudima koji su trenutno na vlasti. Jer ovo je već nemoguće. Ili će da dođe američka vojska i da ih direktno pokolju u ulicama i da im prave haos kad bude zaratilo, ili će vidimo šta će se desi. Ali... Sranje će da nas uvedu svakako. Da, svakako. Znači, idemo ovako, pa ljudi će se žale, će traže rat da bi ovo. A pogotovo ako budu tražili da ratujemo s Kosovo, pitanje će ovde neko. Će odu oni. Da? Pa oni nek idu da ratuju za Kosovo. Ne, uzeš, čim dobijete puške, on priča govor, pa. Na svoje se okrenu. Odem u zatvor, posle godinu dana izađem kao narodni heroj. Čim dođe na vlast. Neka. Da, be, pusti be. A evo. Ma neće se ratuje be, oni su pičke be. I to. Pa i narod neće izađe. I sve o svemu. Znači, laž. Svi koji gledaju, znači, na televiziji pokazuju da nema protest. Znači, bolesno je količina ljudi na protestu. 15. januara zakazan najveći protest. Valjda će tada da se krene da se pravi haos po ulicama. Jer do toga neće bude ništa ako se ne krene. A ja imam kolokvijum 14. januara. Razmišlja se nešto sad. Ali stvarno imam, ne zabavam se, nisam znao za te proteste da su organizovali. Da, to će najveći protest bude, kao svi treba dođi prvo. A to znam zašto su 15. stavili. Zašto? Pa Srpska 13. dok se 14. oporave, Da, svima 15. će. Pa to sve be narkomani idu tamo, znaš koji da idu narkomani, pederi, dobro što ne, pederi su na vlasti, narkomani, kako je još, zmije, pacovi i lopovi idu. Da. I Đilas ide. I to vam je to, broj 5. Broj 4 tada je. Broj 4. Linč, silovanje, nasilje. Znači Barbara. Barbara. Ja sam mu predlagao pre ove epizode da napravimo jednu epizodu da bude top 5 najjednije Barbare. Ali znaš šta, fora tada? Znači, svi trenutno na vlastu što smišljaju ove zebancije, gledaju filmove. I ti na film kad vidiš tako nešto dešava isto političari, ono muti, nerviraš se ceo film. Oni bukvalno su napravili film uživo. Jeste. Znači, iste sve te stvari su prebacili ovamo. Be moguće. Ali ona devojka, znači,
reče nema. Barbara? Da. Jedino što može se desiti s njom nadalje da joj kupe muža i to je to. Neće niko nju nikad doženi. Ma hoće bi SNS-ovci da bili. Dobro, nije. Jer ona ima sad... Čuje se familijarno da ono... Pa oni moraju da održavaju ovu njihovu armiju debila da bi ostali na vlasti. Pa vjerojatno će se ženiti za svog ujku ili tako nekog slično. Zato što da bi mogla da rodi još jednog debila, ili kako se zove, pošto incestoidni, najviše veliki šans da bi kompletni debili da budu. Pa da, ona je vjerojatno u dupe pravljena. Da, pa zato ima one pegice, jer ostalo je od govna. Da. Pa svi su oni od dupe pravljeni jer su govna. Oni nisu ljudi, nego njih majka nije rodila, nego ih je israla, i to na pločnik. Da. Baš. To je isto fora sa njima. Znači, to je meni baš bilo jadno. I Studio B koji je nekad 90-ih bio jedna, stvarno, tad je počeo da radi, bila jedna ozbiljna i dobra televizija, relativno. Brate, sad kurčina. Uništili su B92, to je pod 3 će sad kažemo. Znaš, sad su kupili prvu i O2, neko što je bilo... Kupili, otkupljen je prva i ovo... Ko je kupio? Valjda Kopernikus, uglavnom neko ko je pri vlasti. I sad su te dve dine televizije gde su bili Kesić i Ivanović. Pa Ivanović je izašao sad. Ivanović je izašao, Kesić će verovatno isto da prestane da vodi posle ovoga. Još čovjek ništa nije navio, ali verujem da će i on da prestane. I tako su utišali sve moguće što je mogu iko da priča istinu, utišali su i to je to. Jedini ko priča sad protiv vlasti je N1. Da. A oni su financirani od CNN-a, od američka govna. I to ti kažu, a pa to je američka televizija, to je izmišljeno sve. Klasika. Ovo je prava srpska, to je istina i to je to. Jeste. Mislim, nisu ni ovi sa CNN-a potpuno se pravu, ali su jedini koji se bore protiv ovog totalitarnog režima. I brate, jebi ga, ovaj medijski mrak, pa znaš šta će postane? Svi će pređu na internet, svi će pređu da gledaju ovako, YouTube će gledaju vesti. I će se znaju stvarno šta se dešava, jer nema više televizije koje može da gledaju. Neće, bukvalno ne postoji više. Sad kad ovo totalno sjebali... A šta su uradili? Dali su narodu reality show-ove, da ljudi gledaju gluposti i ovo... A narod stoka pa se popali na to, vas da bio i biće. Čisto da ono kao, ljudi, znaš, pazi sad ovo, dali su ljudima od dva loša, Ubiše Miloš. Da, dva loša, ljudi su se opredili za ovo manje loše. Znači kad ne gledaju Vučića, gledaju reality shows i onda kažu sebi, dobro, gledamo bar nešto da nije Vučić. To su uspjeli da urade. Jeste. I ovako uglupljuješ naciju i ovo ono. I Željko Mitrović, ja mislim, kad se skloni ova vlast, treba da se na vešala stavi, da mu se odseče glava i da se stavi u centar da stoji za primer. Ne tada. Treba svako njih da se ovako oseče. Od noge na gore. Da što duže bude živ. Da, to je to. Inače, ovo je sve produkt šale i mi ne mislimo to stvarno, nego to je jadni show. I svi događaji i sve ovo... Što se dešava u jadnom showu. To nije istina, nego je kako se zove, je u sklopu svi podudarni likovi koji su izmišljeni likovi. Mi se ovdje što pričamo o likovima, pričamo o izmišljenim likovima. To su neki drugi koji se isto tako zovu. Isto se tako zovu i nisu to ti likovi za koje mi pričamo. Da, uopšte nije. Koliko to Dimitić ima u Srbiji? 6, 7? Možda 1. Koji je ovo? To isto. Druga stvar, mi kad kažemo pričamo o vlasti, ljudima koji su na vlasti, mi pričamo o vlasti ciganinu. Vlasti ciganinu pričamo. Da, vlasti ciganin šta je? Da, i onda šta se dešava. I vlast za nas, to je naša duhovna vlast. Mi smo izmislili fiktivni svet u kome se mi nalazimo i sve ovo što smo vređali i pričali, to pričamo, uvrede su bazirane na likove koji se nalaze u tom fiktivnom svetu koje smo mi izmislili. A nazvali smo ga Srbije, smo mi Srbi pa volimo svoju zemlju i svoju vlast volimo mnogo u ovoj našoj zemlji. To. Sad ulazi specijalci ovdje i ubijaju nas. Stižu nam kese i evo vam SNS brošure, kesa, kalendari. A SNS je snaga našeg sveta. Snaga našeg sveta se zove. Ovo fiktivnog sveta, da. I tamo ima glavni lik Vučić, jedan mali Vuk, a stvarno je mali Vuk jer to je epska fantastika. I kao Yoda tako mali Vuk priča. Da. To. Stefanović je mali Stefan Molicki, jedva ga vidiš tamo ovako. I ovi svi, Barbara je, to je u svim sinhronizovanim crtanim filmima neka Barbara. Da. I Barbara Streisand. Ona... Cela tužina s Barbara Streisand zbog upoređivanja sa retardiranim izrodom. U ovom fiktivnom svetu. Jao, što smešno ovo što pričamo.
Tako da to je 3. Ajmo šta je 2 laž koju su plasirali. U našem fiktivnom svetu. U našem fiktivnom svetu. Ono što se nije desilo. Nije se desilo da kad kreneš da vređaš bilo kog, oni ti dođu kući i prate ti VPN. To se ne dešava. Nije, ne pratete. I znaš što ne rade isto u ovom našem svetu? U našem svetu isto ne isušuju reke Srbije. Na planinama uopšte ih ne isušuju i ne prave mini hidroelektrane, odnosno MHE, da šalju batinaše po sela, da biju narod i da narodu ovim lovcima oduzimaju puške da ih ne bi U našem svetu ne kradu se pare od koridor. Imamo autoputeve i imamo rampe za svaki voz. Takav je naš svet, na primjer. Nije ovaj realan svet. Ovdje nema koridor, nema cene, nema rampe. To je glupost. To je izmišljeno sve. Mi u našem fiktivnom svetu to je tako ide. Kod nas nikog ne udari voz. Nikad nikog ne udari voz u naš svet. I to voz koji ide 45 na sat. Da. To je, a zbog magle jebi ga ni to ne možeš da vidiš. A to je sve u našem svetu, to Nije nije... u našem svetu, znate kako, mi šta god da se desi, odmah optuži vozača, on je kriv, on je treba da izađe da slušne, jer to je logično, znaš. Naravno. Jer svi kad nosimo kola, izađemo, stavimo glavu na prugu kao talični tom, idemo I znate šta isto, ako se nekad desi u našem svetu to, u ovom svetu koji smo izmislili, u ovom jadnom svetu koji smo mi izmislili, u ovom jadnom svetu koji smo mi izmislili, recimo i ministar za infrastrukturu podnese ostavku kad se tako nešto desi u našem jadnom svetu, ali se ne dešava, ali kad se desi, onda gradonačelnik koji je kompletno retardiran u ovom našem jadnom svetu, podnese ostavku i umre u ovom našem jadnom svetu. Ili kaže ljudi, molim vas, ubite me. Da. I mi se skupimo i ubijamo ga. Da, to je u našem jadnom Kod svetu. nas, a ne u realnom. A ne u realnom, u realnom svetu nije tako. U našem svetu, na primjer, kako se zove napluša? Krava, ne. Zoran Mihajlović u našem svetu što se zove. Ne znam kako se zove. U realnom svetu. U našem svetu zove se Zoran. Zoran Mihajlov. Zoran Mihajlov. Da, ne kaže da zašto ljudi udare, ono, šta rekao za prugu i za koridor i ovo, ono, on ne kaže kod nas da je sve to crna magija, dok u realnom svetu on objavi javno, ljudi, crna magija bača na nas, zbog toga je pala stena. On ne postoji u javnom svetu, Da, ne postoji. u ovom realnom svetu, samo u jadnom svetu postoji, u kome mi živimo. Mislim, mi smo ga izmislili da mi živimo u jadnom svetu. I posljednja stvar. Posljednja stvar i prva stvar koju smo rekli isto da je veoma jadni laži koje nam se plasiraju u ovom našem jadnom svetu koje smo mi upravo sad izmislili. Ne u ovom kom ste. Ne u ovom sad ovom. Nego samo mi. Da, samo nas dvojica, mi imamo taj naš jadni svet. U njemu najgore laži koje nam se plasiraju, šta je, a koja je po tebi najgore laž? Ne mogu sad da smislim nijednu najgoru laž koju smo izmislili u našem svetu. Kod nas? Pa najnije laž je, na primjer, kod nas kad kažu napravit ćemo autoput ili neku građevinu za godinu dana, a mi završimo za mjesec dana. Ne, a u posljednje vreme, šta nam se desilo nešto, isto smo, malo pre smo pomenjali. Pomenjali smo ovog malog Stefana koji izvodi računske operacije. Da, u našem svetu, Tadija, ministar odbrane kod nas, na primjer, nikad ne bi izlagao da je on invalid, znaš. Aha, da. Odmah rekao, i istinu bi rekao, znaš. On bi rekao, ljudi, zapravo nikad ne bi bio invalid. Bio bi neko ko je spreman uvijek da se bori, znaš. Ko je uvijek spreman za akciju, ko zna nešto vezano za rat. I recimo u našem svetu, ovom izmišljenjom, recimo kad mi poklonimo aerodrom Beogradu, to nije zato što mi ne smemo da pređemo 1.000.000 putnika jer će to da uštedi, da smanji broj putnika u Beogradskom, nije to zbog toga, nego jednostavno i ne lažu nas oko aerodroma u našem jadnom svetu. Pogotovo taj ista, Zoran Mihajlov, on prvi isto je to pričao. U našem svetu stvarno ljudi ima avion za 2 evra do Beča. Stvarno ima kod nas to? Ima stvarno, i u našem svetu stvarno, niški aerodrom može sam da se vodi i da sam sebe vodi i da bude samo održiv. I to je dosta, u našem svetu dosta dobro razvijen naš niški aerodrom. A ne ovo, kod nas su sve čas desilo. Dali ste redom Beograđanima, povećali su taksize, povećali su sve, usrali su restoran, niko više ne putuje, svi se vratili u Sofiju.
Eto, ne, ovaj naš svet Ovaj je naš? mnogo bolji. Znaš ti šta je u našem? Naš svet mnogo dobar, znači u našem svetu, u našem svetu isto postoje niški lokalni mediji koji, rade, nisu svi mediji u Beograd, razumiješ? Da. Nego imaš, recimo, kao što je nekad bio u vašem svetu TV5, na primjer. Ili kod zašto je bila niška televizija? Ili niška televizija koja je bila, doduše ona uvijek bila SPS-ovsko govno, Jeste. ali u našem svetu, recimo, niška televizija bude finansirana od strane države, pa pare iz lokalne samouprave ostaju u Nišu, u našem svetu, i tako neki, potpuno normalne stvari se dešavaju u našem svetu. Kod nas imate vesti na najs. Vesti imate na najste primjer. I tako, postoje, barem postoje dva velika medija u našem svetu, niška, znači lokalna medija, koji za grad od 250.000 ljudi sa 300 i kusur hiljade i sa okolinom, i barem dve televizije možda ima u našem svetu isto. Za razliku od ovog medijskog mraka koji izveštava na RTS, koji se povećao za 70 dinara u vašem svetu, vidite Beogradsku hroniku svakog popodneva. Beogradsku hroniku na radio televiziji Srbije. Beogradsku hroniku vidite. Kad će da bude niška hronika? Aj ne mora niška. Kad će bude novosadska hronika? Kad će bude vranjanska hronika? Na RTS-u koji ti ljudi isto plaćaju. Pa da. Cijela država plaća. Samo Beograd. Za tih 70 dinara što ste povećali, jebe mi se za 70 dinara. Ali ajmo onda za tih 70 dinara da dobijamo i nišku hroniku, i novosadsku, i vranjansku, i leskovačku hroniku, I nove serije. i nove serije, hoćemo da... Ajde, nove serije i relativno su sad i počeli, džene, koliko toliko ka svetu. A da se ove stare obrišu, da ih nema više. U arhiv stavi, brate, stavi u arhiv i pusti jednom u 20 godina, na proslavu 20 godina nekih, na proslavu 30-50 godina te serije. I blok pustiš, celo jutro jedna serija. Da. To je isto zanimljivo. I ajmo malo da pospešimo kulturu, ali pravu kulturu, ne reality show. U našem svetu, recimo, ne finansira se Happy sa 2 miliona dinara da dobije za neki... Da naprave grad, brate, grad su napravili to djelo. U našem svetu Željko Mitrović u našem svetu ne postoji. Ne postoji, on ne može da bude izmišljeno. Od njega su kao pričali da je bio rastrgnut. U našem svetu, da. Ali on je u našem svetu Sotona. Ljudi iz našeg sveta veruju da je Sotona Željko Mitrović i da će završe u Pink reality show ako se ne ponaša dobro za vreme života. Pa kao još na Pink! Ajme, mene nije mi dobro. Da. Slušaš Anu the Good. I u našem svetu, naravno, u našem svetu, naravno, ne širi se mržnja prema našim bratskim narodima koji nas okružuju, bilo koji da su oni narodi. Nema mržnje. Neki izmišljaju gluposti između da se svađaju narodi. To nema u našem svetu. Tako. Srećan katolički Božić svima koji slave.